Mala isprika. Ne razumem. Cure su mi pomogle da ti se ispričam. Za šta? Za sve. Očito oba nismo znali istinu ove noći u zatvoru. Nije mi jasno. Ajde, molim te, Lara. Ajde. Dođi na brod. Ajde. Ne znam, Jakove, da li se želim opet upletati u sve ovo? Ja nisam otišao u večer iz zatvora. Čekao sam te do jutra. I moraš mi vjerovati to. Molim te. Nisam te ostavio u zatvoru. Mislio sam da si otišla s nekim. Pa s kim bi otišla? Pa tako su mi rekli. A ko ti je to rekao? Policajac. E pa, policajac ti je laga. Dobro, da. Očito to novac radi ljudima. Da. Novac očito svašta nešto loše radi ljudima. Mislim, baš sam to imala prilike za naučiti iz ovog druženja s tobom. Ali ja nisam takav. A nego kakav si ti? Ozbiljno ti kažem, kunem ti se, šta misliš čemu sve ovo? Ne znam. A? Ne znam. Pa zato da ispravim sve to, što su zakuhali drugi. Zapravo uopće ne razumijem zašto bi se iko tako petlja između dvoje ljudi. Jednostavno ne razumijem. Nije. Ajde, dozvoli barem da ti vratim medalju. Zna za to. Nemaš pojma koliko mi znači taj medaljon. Vidim. Hvala ti. Jel to znači da je isprika prihvaćena? Ne znam, od kad sam te upoznala, život mi se raspada. Lara, ozbiljno ti kažem, nemaš se čega bojati. Kunem ti se. Moraš mi vjerovati. Mislim, ako ti želiš, ti odi. Nikom ništa. Dobro, možda ćeš mi ipak malo slomit srce. Samo malo. Malo. Ali, koga briga za ovakvog idiota kao što sam ja. Ali ja bi ipak da ti ostaneš. Šta kažeš? Ajde, zvoli. Molim te. Ajde. Da te više nisam tjela vidjeti. Nije tebe. Šta je onda ovo sad? Sad ne mogu izdržati.
nekoliko sati. Samo dođi, moraš nešto vidjeti. Ne. Baš je lipo. Slažem se. Pa ćemo prema tamo. Di ćemo? Prema suncu. Tako ti mene moj stari izgleda kad sam bio mali. Probudili me ujutro za doručak i onda bi dočekali izlazak sunca i onda pokrenuo motore i pravio se da lovimo sunce. Ja sam tad mislio da je to moguće. A gdje bi stigli ta Pa, dok ja ne bi ogladnio. E, kad smo već kod toga, pripremio sam ti nešto. Ako želiš. A ja sam tjela krenut. A, ne još. Ne još. Ajde, daj mi doručak i još jedno kupanje. Da može? Da. Tu ti je neka uspomena, ili? Da. Jako je lijepo. Hvala. Odbiši. Jer ako je, onda mi ga vrati nazad. To mi je mamino. Dala mi ga je kad sam išla s otoka. Znaš, kada već uva. I? Da ti pomogu? Pa, tek ćemo vidjeti jel mi pomoga. Mene sad boviš. Mene. Ne možeš reći da smo počeli baš, ono, kao obični pari, to. Pa dobro, nismo, ali nisam te ostavio. I nikad ne bi. Ne bi ni ja tebe. Hajde, zatvori oči i pokaži prstom gdje bih htjela provesti dan. Hajde. Ti si lud. A zašto? Pa negdje moraš biti. Ne, ali... Izaberi. Hajde. Dobro, lako. Može. Može. E, ajde da riješi drugu stranu. A ti samo sjedi i uživa. Pa daj, da ja nešto radim. Ma ne treba, čuješ? Nema žena šta raditi na brodu. Aj sjedi. A ti kao znaš broda, kad? Naravno da znam, nisam s otoka ili nisam. Šta ti misliš da se zimi radi na otoku? Meni ti je najdraža igra bila s ribarima na brod pa u lov. Ma nema. Hej, još su mi govorili da uopće ne nosi nesreću na brod, nego zapravo da im je ulov najbolji kad sam s njima. Jel? A hoćeš da probam? Anuša? O, vidi, vidi, golubići. A ipak ste se našli, a? Dobar dan, Barba. E, dobar dan. Ste vidjeli vi to, Barba? A? Ona je meni bila još suđena i prije što sam ja zakoračio. Vidio sam još broda. A, kava je sa srednjim? Idemo se malo provozat. A, jako je znali, stari. Zvaću ga. E, morat ćeš ako misliš izaći. Zovu buru popodne, znaš. Bez brige, Barba, bez brige. Slušaj, Jadransko more ti nije ka Atlantik. Znaš? Dobro, čuja sam vas. E, more ti je privrtljivo. Kaj žena? Je, možda vaš. Ajde, nemoj odmah puca na prvu. To se samo tako kaže, je. Slušaj, ja Laru znam prije nego ti. Lara je biser. Biser. Ne brinite, Barba, ja ću paziti na njega. A lipa ti je, nema šta. Je, i lipa, i dobra, i pametna. I zna kuvat, zna pivat. I lipa. Dobro, to sam već rekao, ali šta ću kad je? Na mladosti, ali ubavi se. Rekao ste kapitalce lovili mlada dama. Samo da znaš ni na sekundu samo sada je riba. Joj, pa ja ti lažnica, majka moja. Ne, nemoj. I?
Kakav je bio ulo? Pa čuješ, za juhu će bi dovoljno. Za juhu? Znači da ove simote bi ostali bi gladni, a? Majke ti mile, pa gdje si ti bija? Ej, bija oliki, bratis. O, oliki? Ja, ali nije utaka. Ali mislim da će i ovo bi dovoljno. Čekaj, nije ti bilo pol ure, kako si to se uvatio? Ja kad si bija mali, nisam izlazio iz mora. Eme, čekaj, nešto mi je zapelo ovdje. Dobro, pusti sad to, imamo dosta ribe. Ne, ne, moramo se izjednačiti. A što se ti ruga? Te pomoži mi, molim. Zapravo, htjela biti kuvarica, kao mama. Jes? A ovo je nije bilo loše. Bilo je vrhunski. A ova, šta je s tobom? Šta je s vama? Šta si ti ja biti kao mali? Pa ovo što jesam sad. Pa da, od uvijek si zna da ćeš na more. Pa recimo to tako. Zapravo, to me od uvijek privlači. Ja sam ti uvijek bio onako vuk samotnjak i nisam ti baš pretjerano volio velika društva i sve ono što vole mladi. A i bio mi je doželjaj to kad bi se čača vratio kući. Znaš, mislim si da vjerojatno da ima nešto jako dobro tamo kad on stalno odlazi. Znaš. Dobro, je li ima? Pa je. Je. A šta je sad? Pa ništa, samo ono. Te priče, znaš. Žene koje ostaju same, vječno čekaju, stare same i tako. To me malo rastuži. Dobro da sam ti odmah rekla. Šta da ti kažem? A dobro, šta ne bi ljubav trebala biti malo jača od... na nekoliko mjeseci razumosti. Dobro, mislim, samo ne znam da li ti sebe vidiš u jednoj varijanti na kopnu. Hoćeš iskreno? Naravno. Trenutno se vidim samo s tobom. Znači, toliko se vidiš na kopnu da si imeno odva na more. Tebe sam odveo na more zato što te želim samo za sebe. I zato što ne želim da nas iko ometi. Mislim da ćemo sad na sjeverozapad. Pa je. Moja si sad. Zašto? Ja ne mogu vjerovat, ti ko da si znala. Evo. Stvarno je... Predivno. Predivno. Sva mora svijeta, ali na Jadranu je najljepše. Jel' tako? Znaš šta? Meni se čini da ja tebe od uvijek znam. Pa dobro, ja ti mogu reći od kad me točno znaš. Pa dobro, nije to važno. Ja znam šta je ovo. Pa šta je? Sudbina. Kao i ova uvala. Šta je? Ne vjeruješ? Right.
A sad te to skupiš? A čim? S Hercom, ako ga imaš. Ako nemam. Ako nemaš, onda sam ja pobjedila. Ma daj, ma neću tako. Opet vodiš, opet. Očeravam, zamiravaš. Šta ti misliš da mi stanemo s ovim za danas? Zašto? Jer ću ti vjerovat da je sve ovo sudbina i da je stvarno, tek onda kad to ponoviš u gradu i pred svim ljudima od kojih se toliko skrivaš.